Izlazak 31. Izbor graditelja šatora od sastanka. Gospod opet reče Mojsiju, vidi, ja sam po imenu pozvao Veselejla, sina Urinog, sina Orovog, iz Judinog plemena. Ispunio sam ga duhom Božijim i podario mu mudrost, pronicljivost i znanje za svaku vrstu veštine, da vešto smišlja nacrte za izradu predmeta od zlata, srebra i bronze, da reže i umeće kamenje, da rezbari drvo i da radi svakovrsne poslove. Njemu sam pridodao Elijava, sina Ahisamakovog, iz Danovog plemena. Veštinom sam obdario i sve sposobne ljude, da naprave sve što sam zapovedio. Šator od sastanka, kovčeg svedočanstva, s poklopcem na njemu, sav nameštaj za šator, sto i njegov pribor, sveća kod čistog zlata sa svim svojim priborom, kadion i žetvenik, žetvenik za žrtve, svespalnice sa svim svojim priborom i umivaonik sa svojim postoljem. Pa izvezene odežde, posvećene odežde za sveštenika Arona i odežde za njegove sinove kad služe kao sveštenici, ulje za pomazanje i miomirisni kad za svetinju. Neka učine sve kako sam zapovedio. Upustva za subotu. Zatim Gospod reče Mojsiju, reci ovo Izraelcima, držite moje subote jer je to znak između mene i vas, od pokolenja do pokolenja, da biste znali da sam ja Gospod koji vas posvećuje. Držite subotu jer je sveta za vas. Kogod je oskrnavi, neka se svakako pogubi. Kogod bude radio kakav posao u subotu, neka se istrebi iz svog naroda. 6 dana neka se radi, a 7. dana neka bude subota, potpunog odmora posvećena Gospodu. Kogod bude radio kakav posao u subotu, neka se svakako pogubi. Stoga neka Izraelci drže subotu, slaveći je kao večni savez od pokolenja do pokolenja. To će biti večni znak između mene i Izraeljaca, jer je Gospod za 7 dana stvorio nebo i zemlju, a u 7. dan je prestao da radi i odahnuo. Kad je Gospod prestao da govori s Mojsijem na gori Sinaj, dao mu je 2 ploče svedočanstva, kamene ploče, ispisane Božijim prstom.